Ja sam počeo sa radom u mesnoj zajednici od 2008. godine. Na izborima došao sam pomalo neozbiljno, međutim, ljudi su mene i mene predložili i dobio sam izbor. Posle toga imali smo taj odbor od 9 članova. Međutim, u početku smo se sastajali nekoliko puta, sa vremenom kasnije sve to prišlo drugačije, ova ima posla, ona ima posla, onaj nešto zamera, drugi ne prihvata, ovaj neće više i tako da zadnjih godina sam ostao sam, trudim se koliko mogu. Kažite mi. Mislim da je dosta toga i urađeno, mada meni kao i svakom predsjedniku se dosta prebacuje. Svako ima neku svoju viziju, ako njegova želja nije ispunjena, znači da se ništa ne radi, niko ništa ne radi, tako ali da. Recite mi, šta to znači, ostali ste sami na čelu mesne zajednice? Da li to znači da nemate članove saveta mesne zajednice ili ih imate u malom broju? Pa u poslednje vreme se maltene uopšte ne sastajemo, sad smo u priči da pravimo nove izbore. Meni je dosta raznih priča, ja sam mislio da se povučem, međutim, posle ovih izbora, ljudi koji su dobili izbore, sa njima sam u kontaktu, ja njih predlažem, oni odbijaju, oni hoće da ja nastavim. Sad vidjet ćemo šta će biti. Ako me oni predlažu, možda su me neki od njih kritikovali u ranijem periodu, ali sad su za mene, pa ne znam, vidjet ćemo. Da. Borit ćemo se kako ćemo da istupimo na tim izborima.